Jer ja sam u toj firmi, kad smo počeli da radimo, bila jedini zaposleni. Kad sam otišla, mislim da je bilo 20 i nešto. Ja sam bila sekretarica, kafe kuvarica, pravna služba, HR služba, prodaja, nabavka, inženjerska služba, instalacije i tako dalje. Tad sam shvatila koliko je težak život preduzetnika i koliko preduzetnik mora da radi stvari koje i ne voli i ne želi da radi, jer to nema ko da radi. I koliko je lagodno biti u velikoj korporaciji gde sve za tebe radi neko drugi, a ti radiš samo ono što je tvoj posao i što želiš i voliš da radiš.